priča koja sledi ispričana je jako davno. Desila se zaista, ali pre više desetina godina na krajnjem istoku Srbije. Deda Tonje nikada nije preskakao da ode na groblje. Znalo se. Svake subote išao bi u posetu davno preminulim roditeljima mu, sestri i svima koje je poštovao i poznavao. To ništa ni ne čudi, jer stari Tonje je sa podneblja gde su posmrtni običaji daleko snažniji od ostalih, gde su kult mrtvih i kult predaka negovani više nego običaji koji prate rođenje deteta, na primjer. Tonje je vazda važio za ozbiljnog i samosvesnog čoveka. Bio je dobar komšija, odan prijatelj, veran muž, divan otac i deda. Niko za njega nikada ružnu reč nije rekao. Ponekad bi mu kum njegov zamerio što ne voli da pije, čak i za slavu retko kad da popije celu čašicu rakije. Jednostavno nije voleo da gubi kontrolu nad sobom. Ja sam se u životu olešio jednom od alkohol i više nikad. To mi je bilo za nauk, govorio bi. Tonje nije bio obrazovan, bio je poljoprivrednik, pošteni i promoćurni seljak sa onom prirodnom urođenom inteligencijom. Brzo je kao mladić učio od svoga dede i pekao zanat, te i sam brzo postao ponosni vlasnik jednog velikog i plodonosnog poljoprivrednog gazdinstva. Ipak, kako to u tim vlaškim krajevima biva, možeš biti dobar i vredan koliko hoćeš. Ako se neko namerači na tebe i na tvoj uspeh, imanje ili sreću, ako ti neko počne da zavidi, neretko se dešavalo još tada da ti stvari krenu po zlu, često ne Božjom voljom. Tako su i Tonjetu roditelji brzo otišli sa ovoga sveta, gotovo jedno za drugim, nakon kratke i opake bolesti. A nisu bili mnogo stari. Ubrzo potom razbolela se i Tonjetova mlađa sestra, Nasta. Sa njom je već bilo drugačije. Dugo je bolovala, dugo se mučila, a siroti Tonje je kopneo gledajući kako mu se bezmalo 10 godina mlađa sestra pretvara u senku. U mukama umrla je nakon dugogodišnje borbe. Baš u momentu kada su siroticu pripremali za sahranu, u danima bdenja, čuvanja, Tonje je u jastuku svoje sada već počivše sestre našao neki čudan i veoma gadan zamotuljak. Nije tome pridavao značaja, jer je i sam znao da je taj jastuk bio već decenijama u kući i pripadao je njihovoj majci. Onakva devojka, govorili bi ljudi. Kad sam je zadnji put videla, imala više od 30 kila, dodavala bi njihova prva komšenica Dragica. Tonjetu je najteži pao sestrin odlazak. Oko pripreme za njen ispraćaj najviše mu je pomogla upravo Dragica, koja je živala tu do kuće i koja je često pila kafu upravo sa Nastom. Nekako, iako dosta starija, ali bez dece, Dragica je na Nastu gledala kao na svoju ćerkicu, tako joj je govorila. Nje płatam ja, što bi značilo na vlaškom upravo to. Moja ćerka, moja ćerkica. Kasnije, kada je Tonje postao tata, Dragica im je uvek bila tu, prisutna, nekako uvek tu da im se nađe. Ipak, tugu za sestrom videlo se Tonje nikada nije mogao da prevaziđe, niti da zaboravi. Delovao je kao da ga vremenom sve više pogađa ta pomisao i samo pominjanje počinule Naste. Jednom prilikom njegova žena Jelena našla je u jastuku svoga muža neke čudne dlake, neke sitne kosti i konce svezane na oko vrlo gadan zamotuljak. Pokazala je svom mužu to i kasnije su dugo razmišljali ko je i kada mogao da im tako nešto podmetne. A ono najvažnije pitanje zapravo bilo je zašto? Zašto? Oni se nikada nikome nisu zamerili. Uvek su pomagali, uvek su bili baš dobre komšije. Tonje nikada nije verovao u te gluparije, kako ih je nazivao. Ali Jelena je već videla da tu nisu čista posla i samo ga je podsjetila na zamotuljak koji je i sam davno našao u Nastinom jastuku. Ma ona je bio drugojači i to se od starine sakupilo, razuveravao je. Ipak, sumnja je počela da ga grize. I njega. Jedina osoba
koja im je neometano mogla vršljati po kući kada bi bili u polju ili sa stokom, bila je upravo Dragica. Ajde bre Jeleno, neće da krivimo nikog, da si grešimo dušu, možda nije ništa. Ti vidiš da propadaš i da si se i sam usukao te tuge za nastu. Će zamenimo ključiću i kažemo da Sava dobio boginje pa da više ne dolazi. I tako, malo po malo, oni su se odvojili od Dragice. I dalje su se nekako pozdravljali na ulici, sve najlepše o njoj govorili drugima kada bi ih pitali šta se to dešava, jer i ostale komšije su videli da su se nekako od Dragice udaljili. Ali kada god bi pitali šta bi se to dešavalo, oni jednostavno bi samo rekli to je sve i dalje u redu, ali prosto da više nisu baš toliko bliski sa njom. I tako jednog dana, brzo potom, Jelena je otišla u Negotin kod vračare i odnela onaj zamotuljak. Vračara joj je samo potvrdila sumnje. To ti je neka crna žena što ti stalno dolazi u kuću napravila. Pravila ti ona i pre još gore. Mnogo se ona zamerila tvom mužu. Ne može da ga podnese, a kamol da ga gleda srećnog i zadovoljnog. Naravno, nijedna vračara ne kaže poimence ko je osoba koja ti je to napravila i koja ti želi zlo, ali opreznoj Jeleni nije se više ni moralo kazati. Vračara joj je dala instrukcije šta da uradi sa zamotuljkom i gde je tačno na groblju da ga zakopa. Ali pazi, ona će mu pokuša da napravi opet zlo, makar i mrtva, seti se. A ako ikad nađeš opet ovo, baci ga iza sebe što dalje možeš i ne okreći se. I tako godine su prolazile. Tonja i Jelena su učinili sve kako bi se u potpunosti odvojili od Dragice i od ostatka komšiluka. I zaista krenulo im je lepo. Tonja se polako oporavljao, vremenom dobili su i unučiće. Samo najbliži rođaci i prijatelji bili su deo njihovog slavlja i njihovog života. O Dragici više nisu ni mislili, nisu je dugo ni videli. Dragica je teško bolesna, jeste čuli to? Na slavi im je kum pomenuo, ne znajući za njihov slučaj sa tom zlobnom ženom. Kažu gotova da umre, a sama nikog ni sveću da je zapali. O da je Bože mi prosti, opasno zgrešila. Tonja i Jelena se samo zgledaše u tom trenutku. A sirotica, šta ćeš? Dodao je. Nego, ne reče mi šta si uradeo sa onom njivom u Caribašu gore? Mudri Tonje. Znao je kada i kako da neopaženo promeni temu. Baš tada, negde nakon Petrovdana i seoskog vašara, Tonja se pogodi sa zadrugom oko neke zemlje i neočekivano zaradi neke veće novce, tako reći preko noći. Kako došlo tako nek si ode, govorio bi Jeleni. Deca su već velika, svako ima već i svoju decu, red je da i mi malo si uživamo. Pakuj se da idemo u banju. I zaista 2 nedelje su odmarali i uživali. Već prvog dana kada su se vratili kući, Tonja je osjetio veliku potrebu da ode na groblje. Ovo je bio najduži period za njega da nije išao tamo. Nije tako navikao. Osjećao je kao da sada ispada da je zaboravio na sestru i na roditelje mu. I to baš sada kada mu jako lepo krenulo u životu. Jako ga je vukao osjećaj krivice. Pokupio je sveće iz kredenca i zaputio se ka dobro znanom mestu. Stigavši tamo, sve je bilo sasvim u redu. Počistio je malo, izbacio svelo cveće i zapalio nove sveće. Dugo je tako stajao i gledao u nastavnu sliku. Bio je bez misli. Groblje je i bilo jedino mesto gde je ostajao bez misli. U povratku natrag, vraćajući se stazom kroz ovo staro seosko groblje, shvatio je da je sasvim spontano do kapije krenuo drugim putem, koji je inače izbegavao jer je išao duboko kroz groblje i zalazio u deo gde su već stari i oronuli spomenici i čija je imena uklesana u kamenu vreme odavno zbrisalo. Neki od tih spomenika datiraju još s početka 19. veka. Šta će, već se obreo na pola tog puta i nastavio ka tom starom izlazu. U taj čas učini mu se da ga neko seče pogledom sa strane. Kad se okrenuo, imao je šta i da vidi.
Dragica je sedela na jednoj od tih starih ploča. Piljila je u njega nekako ne progovaravši. Zdravo, Dragico! Kroz nehajan osmeh samo je se javio. Nije mu međutim odgovorila, što ga je začudilo. Još je čudniji bio taj način kako ga je gledala. Bila je nekako pakosna, zlurada. Tonje je samo nastavio do zadnjeg izlaza i izašao iz groblja uz škripu teške gvožđem okovane kapije. Stigavši kući, samo je prošao pored žene ne javivši joj se. Tonja, ajde ručamo, pozvala ga je Jelena. On je međutim samo ćutao. Videlo se da se muči da uopšte pusti glasa iz sebe. Bio je nem danima. Drugog dana se dosetio i napisao Jeleni kakav je čudan susret sa Dragicom imao na groblju, na što je Jelena samo prebledela. Dragica je umrela ima već 2 meseca. Kroz glavu su je samo prošle reči koje joj je vračara pre onoliko godina rekla. Eto je, ni mrtve se nije smirila dok ti nije napakostila. I šta ćemo sad, crni Tonje? Prvo što im je palo na um bilo je da opet odu kod one iste vračare u okolini Negotina, ali došavši tamo, shvatili su da tu ne mogu tražiti više pomoći. Ni ta žena nije više među živima. Prolazile su nedelje, Tonje glasa nije puštao. Na groblje je išao redovno, svake subote sve u nadi da će ponovo sresti Dragicu. Ipak, to se više nije desilo, ali lukava Jelena setila se da ga pita da joj pokaže mesto gde je video tu zlu ženu. Pošli su zajedno tog jutra i shvativši da ju je muž doveo baš na mesto gde joj je ona vračara bila rekla da zakopa ono što joj je i dala pre toliko godina unazad, sledila se. Stala je da kopa u nadi da će pronaći zamotuljak nakon tolikog vremena. Iako neverovatno, ali eto, te magije su očigledno jake pa im ni godine, ni vlaga sa groblja ne mogu ništa. Ništa im, apsolutno ne može ništa. Te je ubrzo našla šta je tražila. Setila se da treba da ga baci iza sebe. Što dalje? I tek kad su se vratili kući i oprali ruke, Tonje se povratio. Ni mrtva me nije pustila na miru. I sve ovo jer sam oženio tebe, a ne nju, rekao je mirno, pomirljivo. Čekaj, ti si nju trebao da ženiš? Sleđena gledala je njegova Jelena. Ne, ali sam je bio prvi. I ona meni. I mislila je da ću je ženim. Ali, ne. Ukoliko vam se dopada sadržaj sa kanala, pozivam vas da lajkujete, šerujete, komentarišete i da se subscribe-ujete. Hvala!